Za sanaciju kuća oštećenih prilikom poplava sredinom januara, opština Bela Palanka dobila je građevinski materijel, pomoć bratske opštine UB. Nedavno je predsednik ove opštine Darko Glišić zajedno sa predsednikom opštine Bela Palanka Goranom Miljkovićem obišao ugroženo domaćinstva gde su počeli radovi na sanaciji. Radovi idu dobro, mi smo radimo da kažemo na tri fronta. Jedan je ta direktna pomoć koju smo dobili u građevinskom materijalu nego je 20 tona pomoći od strane opštine U druge strane smo uradili sve ono što je potrebno i prosledili dalje prema kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima koji sprovodi proces državne pomoći. Verifikovani su svi ti naši zapisnici, tako da u narednom periodu očekujemo i tu neka dodatna sredstva. I treća sredstva bit će direktno iz našeg lokalnog budžeta, kako bi u narednih mesta pod po dva svim tim ljudima pružili ono što im je najpotrebnije i vratili ih u jedan normalno život. Najugroženiji su žitelji naselja Murica gdje je bilo poplavljeno oko 70 kuća i naselja Crvena reka u kojem je pod vodom bilo dvadesetak. Tri opštinske komisije popisivale su štetu. Sa nekim poljoprivrednim zasadima štete preko 40 miliona dinara i ono što, što je bitno, kažem, pokušat ćemo da iz naših sestava od, od strane države nekako saniramo taj deo štete, a vidjet ćemo štete na koji način možemo da pomognemo i poljoprivrednicima koji su pretrpili određenu štetu, a koji nisu obuhvaćeni ovom državnom pomoći. Ono što je najbitnije, znači Srbije vode koji se brinu o vodotoku prvog redu, to je reka Nišava koja je izazvala ove probleme, već za nekih mesec dana kreću sa sanacijom nekoliko tih najgroženijih poteza, tako da eto, barem u narednom periodu bezbedimo da se ne ponove ove poplove koje su bile kod nas. Zbog zamućenja izvorišta Vrelo u Beloj Palanci voda iz vodovoda nije bila higijenski ispravna za piće. Prema rečima Gorana Miljkovića, predsednika opštine, problem je rešen i poslednjih dana vodosnabdevanje je uredno.